Adó. Pupk. Osam mora druže otvorite. Kako juka slatko jedeš, odo ja nešto u svoje klapne. Koliko košta vama teravija outfit? Koliko košta tvoj istar? To će biti. Onaj Alija Ćoško. Kako bi... Najpopularniji youtuber. Alija Ćoško ima dobre one, na, ali mora tu, koliko košta tvoj istar? Ćoško! Kako se zove? Ajmo mi neku dramu s njim. Da ga dignemo. Ne sedi Dobra zona. Jedino nama dvojici je zona dobra kad nije, kad nismo Dobra je zona nekako na... Al znam se da dubaci dol neđe u Tel Aviv. Idem na more u Tel Aviv ove godine. Eto viš, ostavit će nas obojicu za pol godine. Ko? Šta? Ništa. Treba zvat Euro Drmeksa da zove ili... A gdje ljudi Tel Aviv? To ti u Maroku.